Raška je varoš gostoljubiva, odvajkada naklonjena vizionarima i sanjarima, onima koji su prateći pozive duše velike ideje pretvarali u opipljiv i vidljiv svet. Kao što kaže Gete, ne može se sigurnije pobeći od sveta nego kroz umetnost i ne može se sigurnije spojiti sa njime nego preko umetnosti. 2 puta sam nastupao u Raškoj u okviru manifestacije Raške duhovne svečanosti i mogu vam reći da sam oba 2 puta izvanredno prošao. Tamo ćete, ako odete, a trebalo bi da odete, sresti divne ljude. I ono što bih izdvojio posebno publiku. Organizatori su za 20 i više godina uspeli nešto što je na izgled teško izvodljivo. Da harmonizuju nauku i kulturu, vrhunsku umetnost sa popularnom umetnošću, a sve imajući u vidu obaveze koje nalaže Raška kao prapočetak naše državnosti i prapočetak zapravo naše civilizacije i našeg mišljenja. Mislila sam malo mesto, provincija na kraju druma i da neće niko doći. Sećam se kad smo bili tamo da je pred domom gde se održava pred malim pozorištem bio red kao da je događaj prvorazredan negde u velikom svetu ispred ateljeja ili nekog pozorišta u Beogradu. Međutim, bilo je fantastično. Bila je puna sala i gurali su se da uđu ljudi. Svi ove kulturni događaji, ne samo u Raškoj, nego u svakoj, dakle, maloj sredini su vrlo važni. Ne, ništa nije slučajno. Nije slučajno što su Raške duhovne svečanosti, ta manifestacija napravljena tamo. Uspevaju godinama da promovišu jednu vrstu kulturne tolerancije i da spoje ono što je nespojivo. Ljude različitih generacija, različitih interesovanja i da svi odu iz Raške duboko potreseni i obogaćeni tim što su vidjeli i čuli. I dalje ćemo promovisati dela vrhunskih umetnika, čuvati tradiciju, ali i pratiti aktuelna dešavanja i najavljivati nove trendove. Raške duhovne svečanosti osluškuju i uvažavaju ukus publike i ostaju na tragu ideje kultura je važna. Bilo je to jedno onako stvarno divno veče i opet bih išla. Nadam se da ćemo imati u budućnosti priliku da ponovo nastupimo i da posetimo manifestaciju Raške duhovne svečanosti. To je nešto nezaboravno i za mene je ostalo kao jedna od lepših kulturnih slika uopšte na kojima sam bio. U slavu umetnosti, nauke i kulture okupljamo se svake godine na Raškim duhovnim svečanostima.